Gospodin Savo, negdje oko 12 sati kad razgovaramo, jutro smo rano dobili informaciju o, ja bih rekao kako su oni rekli, alarmantnom stanju iznad Slavinje. Sinoć je stigla informacija iz Visočke Ražane. Koliko znamo, tamo se požar dogodio pre nekoliko dana, pa je navodno ugašen, pa sad ponovo javio. Evo da čujemo kakve su vaša saznanja i kakve mere štab preduzima. Prvo, štab je zadužen da pruža logističku podršku vatrogasno-spasilačkim jedinicama MUP-a Republike Srbije. Nadležnost je vatrogasno-spasilački bataljon u Pirotu, koji je znači, nadležna jedinica za gašenje požara na teritoriji Pirota i Pirotskog okruga. Štab za vanredne situacije grada Pirota pruža njima logističku podršku, čim se jave da im treba odgovarajuća pomoć, mi to radimo. Njima, pored štaba, neposrednu podršku za sadejstvo sa njima radi i dobrovoljno vatrogasno društvo koje predstavnike dobrovoljne vatrogasne jedinice angažuje na gašenju požara i pružanju neposredne podrške vatrogascima spasiocima. To je bilo prethodnih dana, sada imam najavu da će sutra i preksutra takođe oni da budu angažovani, dobrovoljci, vatrogasci će opet biti na terenu. Jeste gašeno u prethodnom periodu, to je već od 17. ja mislim da je došlo do požara, potom je to ugašeno, sad ne mogu da kažem 100% ugašeno, sigurno je ostalo da tinjalo je negde, kažu. I ponovo se zbog jakog vetra aktivirao plamen i došlo je ponovo do požara na Vidliću, to je planina Vidlić, pre ulaska u Visočku Ružanu, desna strana. Predeo je kamenit, tu su stene, teren je nepristupačan ili teško pristupačan, jedinice su raspoređene na onim delovima gde može da dođe do opasnosti prema šumama i prema kućama u obližnjim selima i oni gase požar tamo gde je pristupačnost moguća. Jedinice jesu spremne tamo, to su i predstavnici šumskog gazdinstva, tu će biti naravno i dobrovoljno vatrogasno društvo, ali po potrebi i druge jedinice sa teritorije Republike Srbije, kao i eventualna mogućnost da budu angažovani helikopteri, ali o tom potom to još uvek ne mogu da tvrdim. Upravo to, ljudi iz Slavinje koji su zvali, kažu da samo helikopter, to je njihova, da, njihova procena s obzirom na teren koji je tako kakav je, ali sad taj helikopter, odnosno ko može podigne stepen gotovosti. Gaženja gotovosti na više nivo. Samo sektor za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije je direktno nadležan za sve komande i sve aktivnosti i podizanje na više nivo gotovosti i spremnosti njihovih jedinica i angažovanja dodatnih snaga za gašenje požara. Dakle, direktna nadležnost MUP Republike Srbije, sektor za vanredne situacije. Rekli ste malo pre, alarmantna situacija, ljudi se žale, traže, ali jedino kome možemo da verujemo u ovom trenutku jeste sektor. Da li se zna koliko je ekipa na terenu, koliko je ljudi na terenu, kakva je opremljenost, da li je pristup, da tako kažem, gašenju, ponovo podižem taj, pominjam taj stepen na više nivo, da. S obzirom da sam osetio brigu kod ljudi koji zovu. Briga kod ljudi uvek postoji i to je sasvim normalno i prirodno. Kažu da se guša, da je dim, da je takav vetar, da je dim skoro pao u Slavinju. U pojedinim, ja sam pitao i savet mesne zajednice u tom delu, znači Visočka Ružana, Slavinja, to je jedan savet mesne zajednice objedinjen za ta sela. Pitao sam ga kakva je situacija i da li dolazi do gušenja, širenja plamena prema selima, da li postoji opasnost po meštane u tim selima. Kazao je, za sada ne, dolazi do tog mirisa. Ima dima. Ima dima. Da ima samo, dima, ima i vatre. Ima i vatre, da. Ima vatre, ima i dima, ali samo u jednom periodu tokom dana, tako mi je rekao, što naravno nije dug period i ponovo se taj... Zbog uticaja vetra. Da li su vas obavestili na kom je to prostor?
Otprilike. Rekli su mi, malo pre ste me pitali i za jedinice, zaista za detalje ne mogu da znam i to samo zna MUP Republike Srbije, to mi jedino u nekim posebnim uslovima možemo da dođemo do tih informacija, ali ono što je bitno da oni rade svoj posao i ono što jeste bitno da mi njima verujemo da će oni raditi kako treba. Što ste me pitali za površinu? Površina je oko 6 hektara opožarene površine na planini. To je uglavnom nisko rastinje i žbunje, šume ne gore, ali uvek postoji opasnost da do toga dođe, kao i neki drugi vidovi opasnosti po, naravno, po ljude i po imovinu.